Sa nama večeras, večeras ili ti ovog jutra, moja navika je večeras, Nikola Stevanović Crni. Dobro jutro, nemoj da mi zameriš ovo moje večeras. Navikla sam na večernju emisiju. Dobro jutro, pozdrav vama. Dobro nam došao, laku noć. Hvala, hvala, bolje vas našao. Pozdrav vama, pozdrav svim gledocima. Jesse Crni. Jesse. Šta radiš na te? Ništa, evo došao, možda nikako ste. Smrtno smis, odlično, odlično. Evo i pas se javlja. Crni. Da, crni. Kako, evo, jesi, ne znam da li si radio sinuć, sad je 20 do 11. Jel ustaješ inače ovako ili rano ili... Ne, ne spavam uopšte. Ne spavaš ovako pamet, to je najpametnija stvar. Najbolje. I onda posle nekog vremena počneš da haluciniraš. Da počne ovako samo glava, samo malo podigniš, to je to, to je super. Dobro, reci, jel radiš, šta radiš? Pa trenutno sada ne, zato što su godišnji odmori, svi su na moru, svi su negde, ova korona je ono, malo poremetila, sve to, svi su pobegli negde, ali od septembra kreće ono... Kreće ludnica. Ludnica, baš. Da, da. Napravio si jednu fantastičnu pesmu, ja sam se oduševio. Kad sam čuo, zapravo to je kaver, ali tako? Tako je, tako je. Da, ali u narodnjačkom fazonu, ali tako? Tako je, da, nešto između. Hoćeš da nam ispričaš prije nego što kažemo o čemu se radi, kako je došlo na ideju baš tu pesmu i šta se to promenilo? Pa, evo ovako, kratko. Da pozdravimo kafanu Narodna priča, počinje odatle priča. Zadekija je Marka, Zadekija je posebno. Sloba Đurković, pevač. Snimao, tako je, snimao je neki cover. Ja sam došao tu da se vidimo malo. I onda sam pitao Dekija, gde si bio? On kaže, išao sam da gledam film Zlatno dete. Ja kažem, dobra je muzika iz tog filma. I ništa, tako smo, to je tako završilo i posle dva dana sam ja odlučio da mi snimimo tri covera. U jednom danu smo odlučili, Andrej Uživoteka, pozdrav za Uživoteku. Snimili smo tri kavera u jednom danu, našli smo muzičare u jednom danu. Pa dobro, lako je tebi kad ne spavaš. Pa da, stiže čovjek sve. Tako je, i onda je došlo na tu ideju za malo ozbiljni projekat, to je pesma Zlatno dete od Cobija. Cobi isto puno hvala, izašao je susret maksimalno. On je, znači šta, vi ste pitao si za prava ili kako već, on je rekao može, snimi, rokaj. Tako, dobro, preko drugara, isto i za Ikca, repera, pozdrav. E, bravo, pozdrav Ikca, da. I ona je pomogao oko toga. I onda smo snimili, Aca Krasmanović je radio aranžman, snimili smo spot. Ozbiljna ekipa stoji iza ovog projekta. Pa, generalno potrudili smo se da budu ljudi oni koji su najbolji u tome. Spot je snimljen kod mene u kraju, cijela je priča povezana za moj kraj, negde to, neki moj stil života. Da, gledat ćemo i spot uskoro. Kaže mi ti kada si otišao kod Cobija i kada si mu rekao, jer to nije klasičan cover, s obzirom da si ti promenio pesmu. Da, uz njegovu dozvolu, da. Da, i kako mu se dopala ideja? Rekao je super, to to, pičite momci, radite. I kada je čuo na kraju? Čuo, to to. Pičite momci, super je. I eto. Da se ne uradi Cobi, generalno svi oko mene slušaju više tvoju verziju nego njegovu. Prvo ja, ali jeste da se ne uvredi Cobi, stvarno. Ne, dobro imamo. Znam i da moji u autu su skinuli tvoju verziju i slušaju tvoju verziju. Pred izlazak ima snijemo storije u autu svaki put kada dođe tvoja pesma. Kendi, ja smo ovo često pričali, kakav je to, sad je pun krug obrnut. Znači, Cobi, Relja i Cvija, je li tako? Su pevali pesmu, ono, znači kao reperi, lupam i onda su napravili pesmu... Kavere razne. Ne, šta su napravili? Crni sin, ili tako? Crni sin. E, oni su napravili Crni sin i onda, znači, oni su kao repovali i semplovali narodnjake i ne znam, taj neki turbo folk ili šta već. I onda su došli do toga da ih sada, razumeš, da sada... Narodnjaci njih sada. I dobra je stvar, ima dosta nekih pesama. Moram da te prekinem, izvini. Cobi inače sa juga. Dobro, naravno. I mislim tu juga. Ja sam Mercedes, brate. To je ta priča, da. Ali gledaj ovo, ima dosta, to ću ja ti kažem, ima dosta nekih pesama i kao tih rap, trap, šta je već, koje mogu, bukvalno mnogo dobro isto da zvuče u nekom aranžmanu drugačijem, tako da mislim da je to sjajna stvar, da to treba se radi i ovo je dobar tekst i dobra je neka, dobra je tema. Tekst je dobar. Tekst je vrhunski. Šta to tebe toliko radi u tom tekstu pa si rekao ovo sam ja, ovo je moje? Pa generalno to ono, noćni život i... Lepe devojke se... Lude žurke, afteri, alkohol, tablete. Kao sve, to je sve. Ne, ne, probušemo.
bez alkohola. Ne promovišemo alkohol i tablete, to nikako, to nisam da, iz potu isto teo. Ne, ne, tamo posla. Tamo posla. Ali koje grado s potu? Nismo teli da snimimo tablete, sve smo ih pojeli. Nadam se da ni nema u spotu. Nema ništa, dobro. Moram da spomenem da si ti svoju karijeru u stvari započeo u jednom bendu koji si ti osnovao, je li tako? Ja rekao ću opet na tablete da spomenem. Ako sam dobro upućena. Sad ću ja vama da otkrijem nešto iz jednog drugog pevača koji je poznat, pevač Magla benda. Dobro. To je Vladan Savić, to je moj školski drug, drugar iz klupe. Ovo kad bude čuo, ubiće me. Zadnje klupe, ali tako? Nema veze, kriči. Ali nema veze. Kao klinci smo počeli, on je svirao harmoniku. Ja sam došao kod njega, šta rekao ti to sviraš tu nešto? Daj mi taj mikrofon, ja obodem mikrofon u stub i on kaže, joj, pa ti znaš da pevaš. Ja rekao. Ti znaš da bodeš. To ćemo, nećemo fred kamerom. Maturi, gotovo otišle u live. Moram ti kažem da sam bio zaljubljen nju, kad je zadruga. Bila, ja sam prebacivo kad je Sanja bila u zadrugu. Stvarno. Zna da ubodem. Došla je da čestita. Ne, znači prebacim kamerom kad je Sanja prebacim kamerom, neću da gledam. Što sam bio zaljubljen u tebi, više nisam. A više nisi. A dajem devojku. Okej, nema ni ona. Nema ni ona devojka, da. Da, nemaš devojka. Tak je imala kad si gledala. Nema ni ona, jel izašla sad iz realitija, pa može se pomire, vidjet ćemo. Nego, šta sam teo, Vlada? Da, Vlada, ti znaš da pevaš, krenuli smo tako, neke svirkice. Međutim, ja sam onda upao u ozbiljnu jednu kafanu gde Vladi to nije odgovaralo. Tu smo se malo razišli muzički. A trebali ste kao zajedno da budete? Zajedno, da, on me pratio, on je svirao klavijature, on je bio klavijaturista. Harmonikaš, pa klavijaturista, pa onda pevač. E, onda sam je upoznao... Stvarno nisam znao da je on svirao. Da. I onda sam je upoznao Nenada. Nenad Jekić je... Nenad i ja smo osnivači Miami benda. Svi znaju dobro ko je Miami band. I onda sam do 2010. pevao u Miami bandu i onda ja 2010. prestajem sa muzikom, bavim se nekim drugim stvarima, bavio se malo sportom i tako. A, sad ovo, znači, kad god pitam ovde nekoga, kad dođu da imaš kao neku anegdotu, neku situaciju koja ti je ostala u pamćenju, mislim, sada, znači, na stranu ono da te neko te kragnira, pa kao, brate, ja sam ovde, bogi batina, daj opreme, ono. Je li ima nešto zanimljivo što se desilo, što bi možda mogo da nam ispričaš, da nam pokažeš. Jasno nam je kakva je atmosfera kada ste nastupali, kada si pevao i kada god negdje radiš i tako dalje, to pršti, grmi, znači seva sve, cirkus totalni. Ali mene uvek zanimaju te neke priče koje ljudi da li neće da ispričaju zato što je možda u toj nekoj priči bio neka glava, razumeš, pa kao ne bi valjalo da se čuje ili jednostavno se, ne znam, ne sjećaju od ludih žurke, aktera, alkohola i ostalo. E, ako imaš neku, ja bih te molio da podeliš sa nama i sa gledalcima da se malo, eto, da čujemo kako to izgleda iz tvojeg nekog ugla. Pa iskreno nema, kad je posao u pitanju što se tiče posla jako profesionalno i to mora da bude na nekom nivou ozbiljnom. Generalno se dešavaju tehničke možda onako, ali moj najveći problem je da zaboravim tekst. Bravo, to je za jednog pevača dosta dobro. Imamo mi jednog druga, ne znam pola pesama, znaš. Da, i onda publika, ajmo sad vi. Jel, obično pevači to rade, u stvari, kada ono kažu, ajde sada vi, oni su u tom trenutku zaboravili tekst. Ne, imao sam jednu i baš sa Vladom. Prva svirka, ne znam šta je bilo u pitanju, neka zabava. On je svirao i ja pevam i pesma je bila Nedelje mi noći. Kako mene ovaj život boli, rekla si mi da ne voliš zimu. Ajde ti otpevaj to lepo sad, ajde. Kako mene ovaj život boli, kad te vidim, oči mi ožive. Rekla si mi da ne možeš više, noći moje bile su ti krive. Ne diraj mi noći, bez ih ja ne mogu. Ne diraj mi vino, nek me opije. Ne budi mi snove, tebe sanjaju. Pošalji mi cigane, da mi sviraju. Kako si ga zapravo porazirao svaka ti čast? Da, ovako, sad u 11. Ma bravo! Ja ne znam da li se slažete, pogledamo spot. Može. I onda se vraćamo nazad u studiju i komentarišemo još o spotu i o ostalim tvojim kaverima. Žemolica. Ti radio?
aman aman, aman aman, znaš da nisam taka majko ja. Aman aman, aman aman, ovde takva nam je majko sudbina. Brate, kakva pesma, znači ubrzala nas je, zvao sam Sanju da mi pomogne jer smo tek sad skontali da se bliži kraj emisija, da mi nismo dosta nekih... Ali ja nemam vremena da isprži ovo. Ali to sve, znaš, završi, isprži, ja zvao sam samo da mi pomogne da mi isjecka, evo vidjeli ste, znam da sjeckam kako tako, a znaš... Nili smrdu dole, e. Perfektno, smrda je tu, prati i Sanju od onog trenutka. Smrdi je danas bilo najveće, sve je vidjelo što je trebalo. Treba sitno vaš ovo. Ništa, radite vi tu, mi ćemo vas pratiti vamo, verovatno možda i u plazmi, u izlazu i očekamo da miris neki osjetimo. Brati, svaka čast za stvar, vrhunska je, spot je fenomenalan, prati neku priču, bravo za tebe, bravo za Cobija što je se to složio da ova pesma dobije i ovako neku verziju koja definitivno je potrebna, jer svakako se peva u kafani. Pa zašto sada ne bismo imali, razumeš, i pravu melodiju pevanja i triler i ovo i ono kako valja da neko otpeva to koliko ume. Zanimljivo je da u spotu ti pevaš svoje majci, ali ti stvarno pevaš svoje majci jer u spotu tvoju majku glumi tvoja mama. Tako je, zato što nismo imali koga da sada stavimo. Ja kažem, mama, moraš da glumiš u spotu. I pristala. Prihvatila. I svi su oduševljeni mojom mamom. Kaže, odlično je odglumila. Znači, donela ti je mama sreću. Tako je, da. E sad, kaži mi, spomenuo si da si u jednom danu snimio tri kavera i eto, spomenjamo kako se ove već peva u kafani. Hoćeš da nam kažeš i koje su druga dva? Ljudi mogu da poslušaju na YouTube-u. Da, na YouTube kanalu, na kanalu Uživoteka. Imamo tri kavera koje sam snimio pre cele ove priče sa Zlatnim detetom. To smo snimili u tom jednom danu. U planu su... Sa Dekijem i dalje sad pregovoramo nešto da napravimo na zimu, nešto što niko nije radio, nekih pet kavera, ali pre svega toga želim svoju pesmu autorsku. E, to sam sad baš hteo bukvalno da te pitam jer mi pričaš, da li je sada kao šta isplativije napraviti kaver, jer faktički šta ti treba da odeš u studio i da neko presvira već ili postojeću melodiju ili presvira taj beat šta god treba i kao snimiš i otpevaš, ili... Znaš, zašto? Vidim da se dosta ljudi odlučuje za tu varijantu. Što je to, eto, sada trend neki? Pa to je sad neki valjda trend, onda se trend se prati, ali što se tiče ovog kavera, ja mislim da još niko nije uradio kaver sa sve spotom. Nije dovoljno, valjda je vjerojatno bio lud kao ja. To je kao mi, kao Deki, kao cela ekipa. Aha, misliš kao da, okej, razumno. Jer ispalo kao da je moja pesma, stvari nije moja pesma, već je Cobijeva. Da, da. Ali niko se nije usudio da se toliko potrudi. Ali ja mislim da ćemo da pređemo granicu i na zimu kada budemo snimili sljedećih pet kavera. I to je to. Biće cirkus. Tako je, da. Dobro, a što se tiče tih autorskih stvari? E, što se tiče autorskih stvari... Mislim, ne mora bude ali ono kao tvoje. To ćemo da to još razmatramo. Ima tu puno dobrih tekstopisaca. Mora da bude pesma koja je... Mislim, ne bi da pevam nešto što je samo trend, što je samo interesantno. Već da bude nešto što ja osjećam i što meni leži. I što je negde moj život, ne bih volio da pevam. Znaš kakva pesma mora da bude? Mora da bude pesma kao... Samo da mi se završi... Reklama na YouTube-u koja traje 11 sekundi iz nekog razloga. E, super. Pa kako budu mogli iz režije kolege samo da nam podvuku, mora da bude ovako, kao... Kao gdje je sad? Gdje je sad? Plave oči, gde su? Evo su u studiju u... Godine su prolazile, ali nije Ana. Bravo, Burazeru. Šta sam, evo, ukucao sam bukvalno, samo da vidim šta se događa. I mogu ti reći da, ja mislim, sviđa mi se, imaš taj glas, ja bih voleo da te čujem i da imaš ovakve neke pesme. Iš da mi čuješ uživo? Ne, da te čujem, dobro, to ću doći sigurno da se razumeš. Pa čuo sam već, kad si dobio dete. E li tako bilo? Eto, toliko sam... Ja otkrivam sad, ne, niste znali. Čekaj, ti si pevatar. Ne znam sad. Toliko sam dobro dobio dete da ja pojma evo. Pa bila je neka ekipa pa si ti došao i onda si se prišao i zamolio, molim te, ako brate može, ja sam dobio dete, ali si tako bio trezan. Dobro, brate. Čuti, ja ću da čutim isto, prišla sam ti par puta da naučim decu. Hvala ti na gostovanju, ljubite brat. Hvala ti. Vidimo se. Jeste vi čuli ovo? Jo, majko ti je.
Pa da, pa vidi, pa toliko sam dobro dobio dete da ja, brate, bukvalno, evo, izvini, nemoj se ne ljutiti na brata. Ne, tamo posle. Znaš, baš sam bio, nosio sam naočare tada neke. Baš pa crne, nisam vidio ništa. Ne, ne, baš si bio onako super raspoložen. Dobro raspoložen. Ja sam. Ali ja sam bio gost, nisam bio pevač, nego sam bio gost nakon rođena. Ali ja sam, kaži da sam bila jedna od najveselijih kad je on dobio dete. Jeste, jeste, bila je najjača. Ne znam da si ti bila tu noć, zato što je baš tu noć dobio dete, došao je u kafanu gde je bio Fajrond. Nećemo otkrivo koja je kafana. Da, je to. Već si previše otkrio. Ajmo na reklame. Ćao, laku noć, vidimo se. Ajmo na reklame da objasnimo bratu Nikoli da ne treba da pričam puno. I secio. Aha, prvo da vidimo šta kuvamo. Evo, dođete, vidite šta kuvamo. Evo ovako. Ovo je piletina, to je pileći file, koga smo prije toga u senfu dobro umakali. Umakali? A ovo je pomoćni... A Sanja mi je pomoć, zato što mogu stignem na sve strane, trebao sam ovo da isjeckam. Da, nisam, ovo sam trebao da isjeckam, ali evo Sanja će isjeckati. Međutim, ono što je bitno, uz senf, uz ulje koje ide, dobro je da imate i beli luk. Beli luk treba dobro isitniti, toliko dobro da ga isitniš da u nekom trenutku, znači ovako, sad ću ga isitniti brzo, on postane kao luk u prahu. Evo vidite, i toliko ga isitnite. I dodate ga nekoliko puta pomalo. Bolje je pomalo da i ti osjetiš što si ti, šta i kako se dešava sa ovim. Treba da osjetiti tu glazuru mesa, ona polako dobija boju, zahvaljujući senfu, bit će to dosta žućkasto. Tu ćemo dodati uskoro i druge dodatke, kao što su... Paprika. Paprika. Krastava će biti kao dezert, iako smo ga već ogulili, a čak, ovo čak ćete saznati nakon ovoga. Ajmo na reklam. Smrde zna da peva! Šta hoćeš da mi kažeš? Znaš da pevaš? Bravo! Edo. Smrda pas, Ana Radulović, Sanja Stanković, Candy, Panda i fantastični... Imaš neka nadimak neki? Crni. Crni, da, mislim to. Ne volim to nadimak, to prijatelji me zovu, ali ono nadimak nekako... Znači nisi... Da me ne bi vezivali ono... Da ne budi samo crni. Da ne budi, e, nije sve tako crno. E, sad ja nosim naočare, ti si nosim ovo. Evo, sad ću ja stavim isto. Nikola Stevanović, naš današnji muzički gost, čovjek došao prezentovao pesmu Zlatno dete u svojoj obradi. Fantastično zvuči. Čekamo jedva da čujemo i ostale kavere i naravno neke autorske stvari i neke pesme. Gdje možemo te čujemo u nekom narednom periodu, dođemo, slušamo, malo se razvalimo. U narednom periodu bit će na mom Instagram profilu. Pošto sad trenutno se ne radim nigde, ja idem malo na odmor. I moji bendovci rade uveliko, vežbaju, trude se, pozdrav za njih, za moje bendovce. Vežba se sada trenutno, da to bude baš onako jedan ozbiljan nivo. Koliko sam skontala od septembra krećete onako... Tako je, da, ima tu i svadbi, pošto ja radim sve vrste zabava, naravno i klubove. Tako da, ovaj... E, bi ušao nekad u zadrugu? E, pa pitali su me. A ja sam... Malo sam živčan i mislim da bi... Idealno. Mislim, pravi sam skandal majstor, to bi bila ludnica. Majka bi mi se odrekla 100%. Da. Postoje ljudi koji bi ušli. Hoćeš ti da najaviš sljedeći? Postoje ljudi koji bi ušli. Nikola... Tačka. I... Cimaju nas konstantno, pišu nam, javljaju se. Što na našim privatnim Instagram profilima, što na redtv.rs Instagram profilu, pa nam pišu i na red, donja crta, pitan za druga. Pa nam šalju poruke, pa zovu, kad bi ja ušao tamo, ja bi urodio ovo ovako, ovo onako i tako dalje. Mi smo prošle godine, Candy i ja smo pravili jednom prilikom neoficijalni casting koji je izgledao nešto drugačije nego ovo što ćemo sada upravo vidjeti. Ali pošto je sada interesovanje znatno veće, odlučili smo da napravimo neke intervjue sa ljudima, eto, da to bude neki neoficijalni casting i da vidimo šta oni kažu, zašto su oni baš pravi za zadrugu, što bi oni trebali da uđu i što bi ljudi trebali da, eto, njih podržavaju i to. Imamo jednu jako zanimljivu devojku koju ćete upravo vidjeti. Sigurno si je video, znači, na internetu u posljednjih 10 dana nema gde nema. I baš smo razgovarali s njom, ona želi u zadrugu, a da li je dovoljno zanimljiva, reći ćete nam i vi, dragi naši. Tebi, Nikola, hvala, želimo ti svu sreću ovog sveta. Kad god budiš imao nešto da promovišeš, javi se. Hvala puno. I ostani s nama da pogledaš kako ovo izgleda. Idemo na neoficijalni casting.